McDabe sa i ekipu. Svi u Rush. Subotom R&B match. Mersada. Stojketa. Mersad je odvojio. Mikrija. Eufrata. Coju, Palketa, Paju, Buraza. Svoje kuće. Časlav ne gleda reality, on nije majmun. Uzmanjar. Jedna i ona kamera. Sada ću sve osuniti. All eyes on me, nigga. E, mama, spremi mi onu jednu čokoladnu tortu. Što mi baka svake godine. Pozdrav za Borisa. Borise, nedostaješ mi, volim te najviše na svetu. Pozdrav za Dekija, mog burazera. Šta sam tala da ti kao? Da, obavezno tu tortu, onu flašu mi ponesi. I vidi da li će moći baka ujak i... Dobra, huja neće, ne mora. A vidi da li će moći, ako mogu na kujanu dođu. Stefane... Pozdrav za Anđela u Kevu i Uju. E, da, pozdrav za Anđela u Ujaka i za Draginju. Pozdrav za Draginju. Veliki pozdrav za Anabela. Da, Anabela. Vanja nedostaje, znači moramo, kad izađemo, idemo u... Pozdrav za Mimiora. Pucam da sam lepša od Mimiora. Kakve veze, ko je lepši? Ali mi se, šta? Pozdrav, da, pozdrav za Mimi. Filipe. Coko. Pozdrav za Davida. Olivere, znači, ko zna gde si, šta radiš, pazi sa... tim devojkama, nemoj da preteruješ. Idemo preteruješ nekim drugim stvarima. Pozdrav za MKO. Pozdrav za MKO. Zapratite MKO. MKO. Šta te briga? Zaprati pa ćeš da viš. Pa ne, ja mogu, nemam telefon. Kad izađeš, onda ćeš 100% ukucaš. Šta je to MKO, jebote? Ne. Pozdrav za Budžilovac. Tako te sitne stvari koje bi svako zaboravio. Pozdrav za Požešku. Pozdrav za golf naselje. Bože, dajte nam neku žurku, ljudi, molim vas. Pozdrav za Žarko. Dajte neke pare. Za Josip Pančić, za Fiću, za 30-u, za Vanoj Strahinju. E, Maso, nemoj da mislim da sam zaboravila. Tu si, gde si? Milena, vidi sa mamom ako ćeš moći i ti i Stefan zajedno onda da dođete. Pozdrav za Melaniju. Da, Melanija. Zapratite svi ljubičastu macu. Zapratite svi Kurta Viteza. Da. Pozdrav za Peru. Persana. Šta je s ovom bubicom? Kako držim to? Pozdrav za Eurofrem Barabe. Zapratite. Svi na Instagramu, Boru Šampanu. Normalno je da. Gdje sam grana? To ne more da zaprate, to je već gori. Ne, gori. Gori. Gori, gori. Ne, da ti se nije, to je ne. Što ti ovdje miši da ti ja sve... Ajmo neki koncert dobijem, jel? I pod sjajem ružičastih zvezda želim večno da te ljubim ja, dok toplina sokol ovog gnezda, tvoja kura da mi bude čm. Čmar. Hvala. Pozdrav za Šaka. Juj, Šaka. Nadam se da mi je nastupio danas odličan. Ne, šta sam teo? Da, ti misliš da ti ja verujem za sve informacije koje si mi dala? Da. Za sve, bukvalno? Da. 100%? Da. Verujem ti, 85%. Zašto? Što znam koja je istina. Zašto šta tako? Da, znam neke istinite koje si... Ti si tako znao za neke stvari, pa ništa. Viš, nisi u pravu. Nemaš... Alo, ja sam ti rekao... Pa znam nešto... Nešto znam 100%, jebote. Pa šta ne to? Pa reci sad. Evo, reci, snimi to, molim. Da neću, treba ovdje da... Pa šta onda mi govori sad ovdje? Treba se posveća sa tobom. Što ne? A što bi se svađao? Vidje srce malo. Evo nja. Šta? Evo nja. E, dalje. Ajmo dalje.
koga ja trebaš da pozdravim? Pozdravim moju Inđiju, bre. Inđija, idemo. Pozdrav za Marka Zeca. Joj, gde si? Pozdrav za debelu Sanju. Pozdrav za Anđelu Vešticu. Ja poslušajte njen novi hit, Đelo se probudi. Da, da. Đelo se probudi. Viš kako da ova pesma. Pozdrav za Neidu. Koji Neidu baš? Neidu neki.